Dobroveče, moje ime je Jelena, imam 34 godine. Izgledaš mlađe, hvala. To je taj aplauz, jedan lik iz publike kao saberi se. Imam 34 godine i moram da podelim sa vama da nisam mislila da će ovako izgledati. I se sećate kada ste klinci i kad vidite neko ko je prešao 30, vi ste u fazonu, ovo može i da umre. On je sada preživeo, on je mudrac, on je Joda. Šta je on sve video? On je onaj starac Foča od 100 ljeta o kojem su pesme pisali, nek crkne. I onda polako kako ideš ka 30 i svi te lože kao život počinje u 30 ne daj se. Dođeš do 30 i ništa ne počne. Svi su kao ti si svoj čovek, jeste i zato imaš sve obaveze, nema nikakvog zezanja. Ja sad imam 34 i najluđa stvar koju sam uradila jeste sam uspela da se vidim sa sve 4 drugarice u isto vreme. I onda smo bili kod jedne na kafi i gledali koja može se savije da ne klacne kičma. Eto, to je bilo cijelo ludilo. Dođeš do 30-ih, niti si mudar, niti ima zezanja. I onda pogledam moje roditelje koji su mene dobili sa 26 i shvatiš da su te odgajali na blef. Koji pogledaš i kao baš ste me zajebali, a jebi ga sine. Tako je bilo. I onda gledam i moje prijatelje koji sada imaju decu. Stvarno moraš prvih par godina da ih odgajaš na blef jer ste suviše drugačije generacije. Evo sad gledam, ovi klinci, oni su, kada kreću u prvi razred, kao šta je bolje, TikTok ili Instagram, šta je jače. Mi kad smo kretali u prvi razred, bilo je šta je tebi bolje, kad nema struje ili vode. I svi smo imali objašnjenje, mi smo ta deca 90-ih, ideš u prvi razred, kreneš na ekskurziju sada, pršte selfie, Instagram story, mi smo bili u fazonu 2 Tetrisa na ceo autobus. I još jedna fora koju sam shvatila kada dođeš u 30 i ti moraš da imaš sređen život, pre svega posao. Jer nas uče u Srbiji tradicionalno da čim završiš školovanje, sutradan ćeš naći posao, zapljunjaš se i ostaneš ceo život. Pogotovo ako u državnoj firmi. Meni je mama govorila, Jelena, sine, uči, završi faks, jer čim završiš faks, odmah ćeš naći posao. Mama, Tito je umro. Ne znam da li su ti to javili, ali to više tako ne ide. I dobro je negde što ne ide, jer ako razmislite, ako idete tom linijom, da ćeš ti odmah posle školovanja se zaposliš, to znači da si ti u 8. razredu tačno znao čime ćeš da se baviš ceo život, jer si morao da upišeš odgovarajuću srednju, posle toga odgovarajući faks. Hajde, možda i ako si upisao pogrešnu srednju, mogao si sa 17 da se izvučiš, ali ti sa 17 treba da doneseš odluku koja će uticati na ceo tvoj život, a ti si pun hormona i jedino želiš da imaš bend, a treba da odlučiš čime ćeš da se baviš. I niko ti ne pomaže. Kakva je profesionalna orijentacija u Srbiji? Brate, šta imaš iz biologije? 5, pa to upiši, to ti. I sad pričaju kao dovešće robote, da, kako da ne biće, šta imaš iz biologije, to će mnogo da nam pomogne. Ja sam studirala sociologiju i ne bavim se onim što sam studirala, bavim se stand-upom i to sasvim slučajno, jednom sam nešto pričala i neko je rekao, jao, to ti je super, to ti je duhovito, treba da ti plate za to, ja rekao, hvala. Sva sreće, pa mi to niko nije rekao posle seksa, kao, to ti je dobro, to treba da ti plate, hvala. Ali teško je, sada tražim i pored stand-upa neki stabilan posao, teško je. Prvu stvar koju moraš da prevaziđeš jeste napišeš CV. Zvala me drugarica skoro, sad kako je ova korona, mnogi su izgubili posao i ona je kao, Jelena, ne znam kako da napišem u CV da se vidi da sam spremna na sve, da sam spremna da me zeza svaki šef, da me zovu van radnog vremena, da mi stalno šalju mailove, da se deru na mene, da se smenjuju šefovi. Rekao, napiši navikla na rad u dinamičnom okruženju. To je to. Čim vidite negdje u oglasu dinamično okruženje, sjaš i kurta, da budeš i murta, nemojte misliti da je nešto bolje. I onda čak i ako napišeš CV, sledeći krug je razgovor za posao. A razgovor za posao je kao muvanje, samo što ste vi mnogo ružni, a oni mnogo lepi, ali vi bi mnogo da ih seksualno posjedujete. Ovo je televizija, ne smijem da kažem. I onda moraš da se foliraš, jo, vaša firma, vaša firma, ja bi vašu firmu, jo, što mi je dobra firma. I onda moraš još da kreneš da lažeš do sebe, mažeš govnima, kao, ja sam loš čovek, ja ne, ali kad te pitaju koja je najveća mana, ja sam perfekcionista. I mnogo radim, vi ćete hteti da zatvorite firmu, ja kao, ne, ja i dalje radim. Ja sam jednom toliko lagala na razgovoru za posao, nisam znala više šta da kažem i rekao, znate šta? Ja kad sam bila mala i kad sam se igrala barbikama, moja barbika je radila u vašoj firmi. Poseban krug pakla jeste ako idete kod srpskog privatnika na razgovor za posao. E sad, postoje neki ljudi koji su
stvarno super, koji su privatnici, koji poštuju svoje radnike, ali 99% njih nisu takvi. Kad odeš kod privatnika na razgovor, prvu stvar koju čuješ je priča o 10 prstiju. Ovo sam ja, sve sam mojih 10 prstiju. E sad, da li sa tih 10 prstiju švercovo benzin, gorivo, ukrao neki kredit, ćale mu dao pare, nebitno, ali to je sa 10 prstiju. I uvek ti kaže, viš, zapamti, ja sam te zaposlio, ja mogu i da te otpustim. I ti kao, važi, hvala. On ti kao keva i ćale, kao keva koja ti kaže, vidi, ja sam te rodila, ja mogu da te ubijem. Jer u tom trenutku, kad ti privatnik daje platu, nisi ti zaradio, on tebi daje platu, zato što je on dobar čovek. Iz dubine svog srca on tebi daje. On je sa tebi majka i otac zato što te on hrani, tebe i tvoju porodicu. To što ti radiš nema veze. Ja sam bila jednom na takvom razgovoru i lik sad, em što je bio takav, em je bio šalju, kao ti si komičar, kao vidi, mi Boru, ja te zaposlio, ja te otpustio. Evo i sad sam te otpustio, ja kao i sad sam te opet zaposlio, rekao, što vam je super fora, jel ste se i šalili, ono sam prijavljena na minimalac, to niste. Nema veze, ja kad sam se igrala s barbikama, moja barbika je uvek radila za minimalac, meni je ovo sve totalno okej. Ne, hvala vam. Jedino što mi je teže da nađem od posla, to je dečka koji ima posao. Mislim i dečka koji nema posao. Mislim što nije teško mi da nađem dečka. I vi ste sad kao, ne mogu da verujem, ti zna. Bogati plaču. Ali meni je užasno teško. Prvo, ja imam problem, to je Nataša Bekvalac najbolje opisala u svojoj pesmi, uvek sam htela divlja, terala pitome. Druga stvar, ne znam da flertujem. Ja kad flertujem, ljudi zovu hitnu, misle da mi nije dobro, zato što izgledam kao da pokušavam se setim koliko sitno imam u novčaniku. I ti likovi što izlaze sa mnom na dejt nije ni njima dobro, moram vam kažem. Izašla sam s jednim dečkom i on kao, Jelena, ti si u problemu, ti si u velikom problemu, ja čujem tvoj biološki sat. Jel ga čuješ? Tik-tok, tik-tok. Jer ako ja u problemu, ti čuješ glasove. Si realan. I ne znam, i moji prijatelji neće da mi pomognu, ne žele da me preporuče. Kako oni mene opisuju drugim ljudima? Jelena, nju, ona je... Aj, Jelena, nisi sad Jelena. Jelena, da li je spoznaje uopšte moguće, nego Jelena, ona, nju moraš da upoznaš. Nju moraš da upoznaš je ono kao ružni i najružniji, njega moraš da upoznaš. To je kad bukvalno ne znaš šta o nekom da kažeš, kako ne postoje reči, a ne nju moraš da upoznaš, to ludilo se ne da opisati, samo ti nju upoznaj. Naravno, nikog ne upoznam. A moja drugarica je imala jednu odličnu stvar kojom je htjela da me uteši. Kaže, eto, Jelena, ove godine se nije išla na more, tamo bi smuvala nekog, jeste. Ko prethodne i one tamo godine. Ne da sam harala Jadranskom rivijerom, nego sam bila glavni šarmer od Prčnja do Sutomora. Ne znam se ko je više srca slomio. Da li ja je lik sa gitarom koji pevo Krivo je more? Daj, ne znam. Na moru ćeš da smuvaš. Ja na moru ne mogu da smuvam, zato što svi kad odu na more su onako opušteni, sunčaju se, zezaju se, onda kreneš uveče u grad pa se mažeš, ono mango, kokos, papaja. Ja izgorim prvi dan. Svi idu, mirišu kao voćne salate, ja smrdim na jeku jer mi kiselo mleko. Za mnom idu 2 kjera, misle znam gde je kontejner. Ova nam deluje pouzdano. Još onda onako dođeš, sedneš preko puta nekog faca, ti se ljušti, sve spada, onako li gleda u mene, ja kao leprica, ono, ne znam šta da kažem, ljušti mi se, ono kao, evo ti da me se sećaš, stavi u herbarijum, to ti je super. Kažem, imam problem da nađem dečka, imam problem da nađem posao, ali moj idealni posao kojim sam ja oduvijek želela da se bavim, jeste da vodim vremensku prognozu. Majke mi, ja kad sam bila mali, kad sam se igrala barbikama, moja barbika uvijek vodila vremensku prognozu. Vremenska prognoza je meni fenomenalna. To je kao horoskop, zato što nije baš da im veruješ, ali ajde da čujem. Da vidimo što imaju da mi kažu. I to je jedinstven spoj geografije i lotoa. Geografija zato što moraš da znaš da nađeš Srbiju na karti Srbije. I loto zato što moraš svaki broj koji vidiš da pročitaš. I meni to ide. Ali razmišljala sam, ako odem da vodim vremensku prognozu, ti lagano ulaziš u estradu. I sad vi kao, kako to? Saslušajte me. Svako ko se pojavi na televiziji, on je estrada. I ima raznih zanimanja za koje niste ni znali da su estradne. Ja sam skoro gledala neku emisiju, izlazi potpis devojci, zove se tako i tako, zanimanje poznata po tome što je Dado Polumenta demantovo da je bio s njom.
To je njeno zanimanje što je poznata po tome što je Dado Polumenta demantovo da je bio s njom. Ja gledam, rekao, Ribo, znaš ti koliko ljudi je demantovo da je bilo sa mnom? Ne bi da se hvalim, ali dosta. Postoji ekipa ljudi koja svakodnevno demantuje da me poznaje. Ja ih zovem porodica. I onda sam razmišljala, znaš kao, ako već idem u to estradno zanimanje i hoću da vodim vremensku prognozu, moram da imam i neko cool ime. Moje ime je Jelena Radanović i to nije zvučno. I onda sam razmišljala da možda promenim ime u Srna. Srna je prelepo ime, ali ne ide sa Radanović. Znači, Srna Radanović zvuči kao tašnarska radnja, znaš, kao sponsor emisije Srna Radanović. I onda sam razmišljala, znaš, imaju ta cool imena, ove naše estradne zvezde, znaš, i onda sam razmišljala da budem seksi eksi, jecana keca, zvučno je. Ali onda sam shvatila da sad u poslednje vreme su svi nešto kriminalni. Evo, ove influencerke učestvuju u prevarama na Instagramu, imamo pevačice koje pljačkaju bankomate. I ja sam onda bila u fazonu, ja ću meni da dam ime Lela krivična dela. Sviđa vam se i meni se sviđa. Zamislite da ustanete ujutru i vremenska prognoza i kao, a sada sa vremenskom prognozom, gospođica Lela krivična dela. I hvala. Gospođice... Gospođice Dela, kako će vreme biti? Pa, znate, kako saznajemo iz proverenih izvora bliskih vremenskoj redakciji. Vremenska prognoza, to je lepo, to je lepo. Stvar koje se plašim jeste da ako uđem u estradu, morat ću snimim pesmu. Ne znam da li ste provalili, svako ko se pojavio na televiziji, on je snimio pesmu. Evo, ovaj dečko ovde je kamerom, zašto neće snimiti pesmu? Znači, bukvalno svako je snimio pesmu. I ja sam onda analizirala taj trending, šta se sluša, šta je bitno da bi pesma bila hit. Morate da imate 3 elementa. Prvo, neka društvena mreža mora da se spominje, TikTok, Instagram, Viber, Whatsapp. Drugo, morate da imate imenice na B. Brat, beba, Balkan i neki brend. Morate da imate glagole na G. Grmi, gori, gasira. I onda to izmešate i onda dobijete bebu koja grmi, koja gori, koja gasira na Whatsappu i to vam je hit. Zagarantovan. Ali ja volim te sad trenutno popularne pesme, stvarno su, meni su super Džala i Buba i Brat i ta ekipa, ja njih mnogo gotivim zato što njihove pesme su doprinele savremenoj medicini, psihologiji, zato što ranije kad odete kod psihijatra, on vam kaže one rošahove mrlje i kao šta vidite, sad vam pusti Jalu i Bubu i kao šta čujete? Glasovi mi govore da ne mogu da sedim sa njima, jer sam stoka. I onda, još jedna prilika koja je užasno propuštena, dobra za biznis, jeste da se napravi GPS Maja Berović. Zamislite da upalite auto i čujete ono, ti lutaš, bebo, skrenuo si s puta, bebo, to nije ta ulica, bebo, stigli ste u pravo vreme. To je... To je da neka poslovna ideja koju imam, ako je neko iskoristi, tužit ćemo ih, imamo snimljeno. Ja mnogo volim sve te pesme, ali jednu stvar, i totalno, svi su kao klinci danas slušaju glupu muziku, a šta smo mi slušali? Da se ne lažemo, oči boje duge, sekli vene u prvom razredu. A ne, mi kad krenemo na ekskurziju, ovaj puste Mozarta, a mi Šaraga vičemo dajte Beethovena ekskurzije. Da se ne lažemo. Ali od svih klinaca i svih stvari koje se dešavaju, jednu stvarno ne razumem. To su ovi diss trackovi. Ja razumem instituciju diss tracka koji postoji kod američkih repera i kod nas su neki baš dobro napisani, ali sada, ako ne znate, diss track je pesma kad vas neko naljuti, vi mu napišete pesmu zašto vas je naljutio. Nek si mu rekao. I nije mi jasno, to sad klinci od 12-13 godina svi pišu te diss trackove. I to na sve. Naljuti ga razredno zašto je dobio keca diss track. Naljuti ga ortak, diss track. Keva mu skuva Boraniju, on joj napiše diss track na Boraniju, neće ona njemu. Mogu da ga zamislim, sa 12 godina dolazi kući kao alo Kevo, kakva ti je ovo Boranija, stići će te moja armija, isprozivaću te na YouTube-u što si ovo jelo spravila, ja sam mnogo jaka faca, zar si zaboravila? To je sve od mene za večeras. Hvala.